A sada pričamo o Abakusu. Abakus je već više od godinu dana prisutan u našem gradu. Sasvim sigurno da ste se sreli sa ovim imenom, možda i sa njihovim radom. Za vas koji niste imali priliku da se upoznate sa Abakusom, evo priče u narednim minutima nedeljnog popodneva. Ja pozdravljam moje goste, Jasna Vuletić, direktor škole, Milica Pantelić, predavač u Abakusu i Bogdan Marković, polaznik ove škole koji je završio osnovni nivo, pa ćemo pričati sa njim kako je to izgledalo proteklih godinu dana. Dobar dan, dobrodošli u nedeljno popodne. Dobar dan. Dobar dan i vama. Hvala što ste nas pozvali. Kako bi izgledala kratka priča o Abakusu? Da li je sada već lakše našim sugrađanima da predstavite svoj rad u odnosu recimo na pre godinu dana kada je Abakus stigao u Šabac? Pa svakako da je lakše. Kao što ste napomenuli, mi smo prisutni u našem gradu već godinu dana. Znači, mi smo prva škola Suvan Pan mentalne aritmetike u Šapcu. Iskusan tim predavača, pouzdana metoda, predstavljaju garanciju kvaliteta, pouzdanosti radu. Mi smo jako zadovoljni prethodnom sezonom. Imali smo 113 polaznika, od toga je nekolicina već, u stvari nekoliko grupa su završili sa radom u junu mesecu i mi smo dodelili već prve diplome i sertifikate u Kulturnom centru 30. avgusta. Već smo krenuli sa novim grupama da radimo od 2. septembra, takođe sa osnovnim nivoom. U stvari nisam napomenula da su prve grupe završile osnovni nivo. Krećemo ponovo sa novim upisom, a krenuli smo i sa naprednim programom i sa novim grupama. Milice, kako izgledaju vaši časovi kao predavača? Da li ste zadovoljni saradnjom sa mladom, talentovanom decom koje u Šapcu ima napretek? Naravno da jesam. Ono što bih najpre istekla jeste da je mentalna aritmetika obrazovno-razvojni program koji podstiče pažnju, koncentraciju i memoriju kod dece uzrasta od 5 do 14 godina radom na Abakusu. Ono što bih posebno istakla jeste da je nastava u potpunosti prilagođena uzrastu učenika. Učenici su podeljeni u dve, da kažemo, osnovne grupe, predškolski i školski uzrast. U okviru školskog uzrasta imamo još jednu podelu na učenike od 1. do 4. razreda i učenike od 5. do 8. razreda. U okviru naših časova mi radimo na Abakusu, staroj drevnoj računaljci, potom na fleš kartici. Fleš kartica je inače korak ka vizualizaciji i mentalni rad, tačnije misaoni proces gde učenici rešavaju zadatke samo na osnovu svog potencijala bez upotreba papira, olovke i same računaljke. Pored, da kažemo, rada na Abakusu u okviru naših časova mi imamo i testove pažnje gde merimo prosto postignuća učenika. Oni su podeljeni na nekoliko etapa i nakon svake etape imamo, da kažemo, rezultate i merila do kojih smo došli. Ukoliko naše gledalce zainteresuje ova priča, kada su upisi, kada se dete može upisati u Abakus, da li to može biti na polovini školske godine, da li početkom školske godine i vi upisujete nove polaznike? Kako ste osmislili sve to? Upis je trenutno u toku. Pored ovog septembarskog upisa mi vršimo upis i u, da kažemo, drugom ciklusu. Prošle godine to bio prilike decembar mesec, u zavisnosti od interesovanja. Prilagodimo, da kažemo, zainteresom, prilagodimo deci. Ja moram da napomenem samo da upise radimo i dalje. Deca moraju da idu 5 meseci u kontinuitetu pre letnjeg raspusta, tako da prosto samo do tog nekog. Znači, poslednji upis može da bude krajnje u martu mesecu. Dodelili ste diplome, sertifikate, na ponos roditelja, ali i vaših polaznika koji su završili taj osnovni nivo, ali i dalje žele da ostanu u vašoj školi. Pa mi smo krenuli sa naprednim nivoom, znači već juče je Milica imala prvu grupu polaznika koji su želeli da nastave program, a svakako ćemo formirati nove grupe čim budu i ovi polaznici koji završavaju osnovni se želeli priključiti. Bogdan je tu sa nama, rekao mi pred početak snimanja da ima tremu, verovatno je sad ta trema nestala, da je sve prošlo. Na čiji nagovor se upisuješ u školu Abakus?
Ko te ubedio da ti treba da ideš u tu školu i vidim da se nisi pokajao? Pa prvo me mama ubeđivala da krenem, a posle 2-3 časa sam sam zavoleo. I ostao si dalje u Abakusu, završio si osnovni nivo. I idem i na sledeći. Odlično. Milice, ovo je računaljka, kako ste pomenuli malo čas. U čemu je tajna ove računaljke? Zbog čega ta talentovana deca u njoj vide mnogo više nego mi, evo, i gledaoci i ja? Ajde da kažemo prvo ono da kažemo neku najraniju istoriju same računaljke. Računaljka je stara gotovo 3000 godina, nastala je u drevnom Vavilonu, ali su je kasnije koristili i unapredili Kinezi na kineskom abakus, znači Suampan. Kako mi dolazimo do razvoja pažnje, memorije i koncentracije? Radom na abakusu i radom sa da kažemo, obe ruke, trudimo se da istovremeno aktiviramo i levu i desnu moždanu hemisferu, tačnije da stvorimo sinapse i povežemo te dve hemisfere. Uz pomoć abakusa deca mogu računati, sabirati i oduzimati na osnovnom kursu, a na naprednom učimo i množenje i deljenje višecifrenih brojeva. Pa ako se slažete, ja bih vam pokazala kako to izgleda. Bogdan će imati priliku da najpre izračuna, da kažemo, sabere višecifrene brojeve, a potom ćemo vam pokazati kako izgleda mentalni rad i mentalni rad uz odvojenu pažnju. Bogdan će pevati svoju omiljenu pesmicu, u isto vreme će računati. Hajde da prezentujemo to našim gledalcima. Izvolite. 12.531 plus 37.402 plus 5.111 minus 9.825. Rezultat je? 45.219. Odlično. Bravo, svaka čast. Evo, možemo sada pristupiti mentalnom radu. Evo, možda Bogdan da vam objasni šta je mentalni rad, kako ga on doživljava. Pa kroz mentalni rad, kad sam naučio mentalni rad, meni je lakše bilo da pamtim neke stvari, a i u školi me je pomoglo na matematici otprilike. Zapravo Bogdan zamisli računaljku i zamišlja da pomera kuglice, takođe koristi ova 4 prsta. Je li tako? Možemo, Bogdan, ovako. Evo, najpre bez odvojene pažnje, a potom ćemo krenuti sa pesmom. 72 plus 2 minus 43 plus 46. I dobili smo koji rezultat, Bogdane? 77. Da li je to tačan? Tako je. Ja sam pokušao da računam ovde, ali mi nije pošlo za rukom tako brzo. Evo, sada ćemo uz odvojenu pažnju. Bogdan će u isto vreme da peva i da računa. Možemo. Nema sveta 69 ni planete minus gde 44 ne može stići dete minus 11 jer se dečije staze plus 45. odige do Rezultat je? slobode 59. Odlično. Cveće 47 bašte plus 32 leptire ukras cveta minus 2 a deca minus puna 64. mašte. Deca Rezultat je? su ukras sveta 13. Odlično. Lepe pesme, 42 tihe, tajne, sve plus ljubavi, 14 dečije sjajne. minus 14 Neka planu, nek se rode, plus 17. odige do slobode. Rezultat je? 59. I ja sam to izračunao. Uspeli. Uz papir i olovku, ali moram vam reći na jedite jade. Odlično, Bogdane, svaka čast. Da li su sva deca ovako talentovana, da li ovako zaista računaju kada prođu taj osnovni nivo? Zaista imali smo u ovoj prvoj generaciji sjajne učenike koji, poput Bogdana, mogu bez problema da računaju za odvojenu pažnju. Ne mora to uvek da bude pesma, može da bude i neka igra, mogu da... Ali je nezgodno dve stvari raditi u isto vreme. Svakako, to zahteva određenu koncentraciju, a mi radimo upravo na tome. Mi to baš vežbamo. Jasno je, rekao, godinu dana ste već prisutni u Šapcu. Da li je sada već lakše i sa roditeljima i sa decom kada ste već ostvarili neke rezultate nego pre godinu dana
kada ste se pojavili i onako pokušali da pridobijete poverenje pre svega roditelja? Pa naravno da je lakše. Prošle godine kad smo se uputili u celu ovu, da kažem, avanturu, nije bilo lako jer nismo znali na kakav ćemo odziv naići kod roditelja, a naravno i kod dece. Sada je svakako lakše kada mi imamo jednu godinu iza nas koja je protekla sa lepim rezultatima i evo možemo da predstavimo decu šta su uradila, šta su postigla, šta su naučila. Znači, tako da deca su sama reklama za sebe i prosto mnogo je sada lakše raditi. Gde se nalaze prostorije škole? Kako ljudi mogu da vas kontaktiraju? Škola se nalazi u ulici Vlade Jovanović, broj 17. Mogu da nas kontaktiraju putem telefona 063 17 33 134 i naravno 015 347 003. Svakako mogu i putem maila, ali uvek smo tu prisutni, znači putem telefona nas uvek mogu dobiti. Hvala vam što ste odvojili vreme i bili gosti u Nedeljom popodnevu. Hvala i vama.